kako majka svog sinka dika, svog pijanistu gleda, kao u hotelu. Molim, što što? Gde ćeš da imaš? Evo, na krevetu. Na krevetu, znači čovjek je. Ja može tako. Evo, i dočekao si novu ugarku, što si okrenuo novu, kako prevrnula si. Napravili su sad kuće. A kuće su Prošla napravili, poplava. prošla poplava, bravo. Pa imaš i ovu veliku kuću. Jesu lepe igračke, nisu? Dobro, prijatno, ljubavi. Hvala. Evo, Rajka i meni spremila. Beži, diksi, pavlaka, pečenica, kačkavalj i paradajz. I malo toster i to je ludilo. Prijatno, drugari. I naravno, to je kafica posle. Diksi, dobio si svoje, znači sad ja jedem. Sad ja jedem.